kart, porque pido un kart. Sí, mi es una auto. Je trima, ima na sve. Ako bude što, recite mi da stanem kakav zove. Ajme, kreći, uci. O, dobro, uci. Bravo, bravo, bravo. Ajmo, ajmo, ajmo. Trči, ne trkaj, trči. Beki, bra. Dobro. Vozimo. Ko je ludnic, dobro. Thank you.
Sve, o, super je. Sa kim si na letovanju? Sa društvo, dve drugarice i dva druga. Faksa, svi smo faksa. Oni su ostali tamo, ne? A ostali su, nisu tere dolaze danas ovdje. A mi sutra idemo, to je fora, znaš. Vidi sad, tamo od nama od Svetog Stefana nema oblaka. Aha. Tu to more, a oblaka je... E, u Sudomoru isto oko na planinama, isto, isto ima oblaka i to je to. Koliko su lepi ovi bečići iz vazduha, čoveč. Ovo su Toma Rafailovići, jel? Jesu, to su. Ovo bečići. To su bečići koji je na Hotel Splendid. Evo ga Splendid, aha. Aha. A sa one tamo stepu pa kreći, da te budu, jel? Tam je stari grad, ono. Ovdje je mnogo lepša voda, vidi kako je lepa voda, kod nas u Sutomoru sve zamućeno, užas. Ja, Sutomoru ne volim jer dosta je prljava, da bi kaj guš. Prljavo, prljavo. Složio bih se. Ovaj splendid čoveč. Ajde! Bunju ti pričaš. Evo gdje slećemo? Uvijek ću gore ispod autobu, se tu da ću ja nešto. Dobro. Vjetar malo vrtike. Dobro, i oblaci oni okreću. Thank you.
bre, je drugi je moje, bre. Mislim da ne smijete. Vidio sam i na krov ovdje, a? Lećemo. Može, može. Šta radimo kad lećemo? Trčimo samo. Uživaj. Činimo sad? Sad se zagrlimo da se slikamo. Ajde! Ček samo da zakrčimo ovo. Dopadamo se. Kraj. Ovako ćemo, Nenade. Čekaj, Dejo! Kako je bilo, Nenade? Super je bilo! Ponovo ćemo! Opet! Ajde, čekaj, okreću se.